Danas prvi dan kupanja posle otvaranja. Kakvi su tvoji utisci? Utisci su veoma fenomenalni, znači bazen je stvarno super. Zadovoljan sam. Topla voda? Da, da, da. Čista? Naravno. Kako ti čini kupanje sada, malte ne u zimu? Po malo čudno, ali navikli su. Od sledećih godina pa tamo, navikli su sigurno. Jesi dobar plivač? O, jesam, naravno. Dakle, si tvoje možda namere da se sportom baviš, s obzirom da si mlad čovjek? Pa, možda se upišem ovdje u vaterpolski klub, razmišljam se još, ali verovatno hoću. Sad mi ti reci, kakvi su tvoji prvi utisci? Si prvi put u ovakvom bazenu? Da, ne. Nisam prvi put. Gde si se kupao ranije u bazenu? Pa, u Niš. Aha. Kada ste putovali sa školom, je li tako? Šta? Kada ste putovali sa školom u Niš? Da, da. A sada? A sada sam došao sa drugarima. Jesi zadovoljan? Da. Gde je bolje, u Nišu ili ovdje? Ovdje. Voda je topla? Opiši mi malo uslove. Pa, šta da kažem, lepo je, prijatno. Kad su vas primili dole, dobili ste ključeve, tako, malo mi o tome pričaj. Pošto je ulaznica? Koliko je, 80 dinara. Za učenike 80 dinara. Da. Dobio si ključeve, kakva je garderoba? Pa, garderoba je super. Pre toga, pre ulaska u bazen, šta je bilo? Pa, pre ulaska u bazen, da se istuširaju tamo, mora. Pa, kad mi ješ vamo, tamo zagadeš uvijek i tako.